Dosadašnji potpredsednici Staropazovačkog opštinskog odbora Srpske napredne stranke Nedeljko Kovačević, Goran Savić i Jovica Gagrica neće više obavljati funkciju potpredsednika uzimajući u obzir da im je istekao mandat. Na njihova mesta izabrani su Milan Beara iz Novih Banovaca, Bogdan Miljević iz Stare Pazove i Željko Mađarević iz Nove Pazove. Sada mi je predsednik opštinskog odbora Đorđe Radinović ukazao veliku čast da budem potpredsednik opštinskog odbora, da nastavim sa još većim radom. Do sada i kao predsednik opštinskog odbora imali smo obaveze, ali sada ovo je nešto još ozbiljnije, ja mislim još nešto veće. Beara, Miljević i Mađarević, pored Ljibuške Lakatoš, novi su potpredsednici opštinskog odbora SNS-a u Staroj Pazovi. Sa ciljem bolje komunikacije i kvalitetnijeg funkcionisanja članova stranke na sednici je doneta i odluka o formiranju po 4 mesna odbora u 2 najveća naselja u Staropazovačkoj opštini, Staroj i Novoj Pazovi. Mi smo naša velika mesta kao što su Stara i Nova Pazova podelili na po 4 mesna odbora. Smatramo da se što više približimo građanima, odnosno biračima, da je to jedna potreba, odnosno da ti novoizabrani vede predsednici mesnih odbora i njihovi zamenici im bit će u svojim sredinama prepoznatljivi i ono što je za Srpsku naprednu stranku važno, da uvek budu u službi birača, u službi građana, da sa njima razgovaraju i da prenose njihove potrebe i njihove predloge rukovodstvu i opštinskog odbora i same lokalne samouprave. Tokom sednice bilo je reči i o ostalim aktivnostima koje će sprovoditi opštinski odbor u saradnji sa mesnim odborima u smislu planova za efikasniji rad stranke sa građanima. Predsednik opštinskog odbora Đorđe Radinović upoznao je prisutne sa strategijom i ključnim novostima u domenu infrastrukturnih investicija koje sprovodi lokalna samouprava i dodao da se u narednom periodu očekuju pripreme za predsednike mesnih zajednica opštine, ali i za predsedničke izbore koji nam predstoje naredne godine.